Naša sljedeća tema je bahanalije naših devojaka u Emiratima. To je nekako tema o kojoj smo se ja i Guta pitali često kad gledamo društvene mreže. Pa jeste, dosta dugo ona cirkuliše jeste. Po našim medijima. Mislim, sada sam se nasmijala, nego zapravo kada pogledamo neko, svi znamo da ljudi koji rade normalno zarađuju novac i normalno i teško se bore u ovim teškim vremenima, ali opet s druge strane na društvenim mrežama možemo da vidimo raskalašan život, skupe torbe, skupa putovanja, skupe nekretnine. Pričamo o toj temi sa Milicom Stanimirović, novinarkom, i Ognjenom Bogdanovićem, novinarem. Dobro jutro i dobrodošli. Milica je s Presom, portal, a Ognjen... Srpski telegraf Republika RS, dobro jutro. Da, naše kolege, sve sa kojima mi sarađujemo. Evo, daćemo ovaj reč dami ipak na početku. Milice, ti o tome pišeš. Ti pišeš kolumne vezane za to. I kako si zapravo došla na tu ideju da razotkriješ, ti onako dosta otvoreno to razotkrivaš. Čak si pisala i o tome šta one zapravo rade tamo. To nisu obične stvari. Tako je. Pa stvari je u tome da smo svi nekako stalno razmišljamo o tome odakle tim starletama, manekinkama, pa i voditeljkama i glumicama, jer ih ima i svih branši, odakle toliko novca za skupe krpice i za automobile od preko 100.000 eura i tako dalje. I onda sam se ja bacila malo u istraživanje da vidim gdje putuju, šta rade. I to je nekako najviše se sve vuklo ka Dubaju. Tu su najviše se i slikali, tako je, Emirati. Tu su se najviše i slikale, pojavljivale, međutim one su tu... Tamo su bile na privremenom radu. Pa, na odmoru, reći ćemo na odmoru. I, letnji raspust. Na raspustu. I onda sam se bacila malo u istraživanje kako to rade svjetski mediji, o čemu oni sve pišu, i vidjela sam da postoje određene žurke u Dubaju koje su dosta plaćene, gdje idu i naše neke devojke, kao što idu i strane, nisu to samo srpkinje koje idu u Dubaj. A idu i muškarci. Idu i muškarci, tako je, i muškarci i žene iz svih država. Ali najviše ih, na primjer, ima iz Bugarske i Rumunije, ne toliko iz Srbije, ali naravno da ima iz Srbije. Iz Rusije, pretpostavljam. Rusije i tih, da. Da, iz Rusije, tako je. Tako da sam se ja bacila u istraživanje i shvatila sam da to više... Oni tamo odlaze otprilike kao neka kulturno-umetnička društva da uveličaju neku prostoru. Da uveličaju slavlje. Da, jeste, tako je, tako je. Da se uveliča slavlje. One tamo služe za različite vrste provoda i... Egzibicija. Egzibicija. Prljavih egzibicija. Ognjene, i ti si to također istraživao. To nisu obične stvari. Mi kada smo govorili o elitnoj prostituciji u Srbiji, imali smo priliku da pričamo i sa Mihajlom Maksimovićem, čovekom koji je javno istupio o toj temi, i on je rekao da to je bilo organizovano, to je bilo tako, tako i tako, devojke su bile zaštićene, išle na lekarske preglede, ne znam šta sve. I to su uglavnom bile... Jedino što nismo uspjeli da razjasnimo zašto su elitne. Jeste. Zašto su elitne, a šta se radi to u Dubaju? Šta je to drugačije? Da li su to neke, da kažem, bolesnije možda stvari, evo da kažemo narodski rečeno, vezano za to, a svi znamo opet da je to islamski svet, pa onda sve to tako deluje zavijeno na prvi pogled, a zapravo iza zavese šta se dešava? Pa što je lepo i Milica objasnila u svojoj kolumni, to su uglavnom prljave egzibicije, kako bih rekao, devojke odu tamo, i momci odu tako što ih kontaktiraju preko društvenih mreža. Tu su dosta influencera, tiktokeri, manekenki, modeli. A kako ih, oni ih regrutuju preko društvenih mreža? Da, bukvalno imaju ljudi koji rade, što bi se reklo, za srpsko tržište, pa pokupi iz Srbije, za Crnogorsko, pa iz Crne Gore ljude, devojke, momke. I onda ih oni odvode tamo u Dubaji. Bude im plaćen smeštaj, hotel, skupa garderoba, luksuz, sve, haos, ludilo, sve ikada. A za uzvrat? A za uzvrat oni moraju da bukvalno prihvate sve njihove najbolesnije ikad fetiše. To je klasično iživljavanje nad devojkama i nad momcima. Ja, kako da objasnim, to je olakšavanje, ono velika nužda im se vrši po faci, po licu. To je odvratno i za to dobijaju 10.000 evra, 30.000 evra. A gdje je tu obraz? Kako obraz obrisati posle toga? Ne samo obraz, koliko je to psihički sada, recimo, Milice, teško, mislim. To sigurno nije lako izdržati. Da li su sigurno su te devojke i momci pod nekim dejstvom psihoaktivnih supstanci? Većina jeste. I kada sam čitala o tim nekim stranim starletama koje su sve to preživljavale, vidjela sam da one sve imaju neke velike i teške traume. Kako od ranije, tako i posle tih žurki, i da novac apsolutno ne može da nadoknadi bilo šta,
jer one sve vuku velike traume, većina njih je na nekim drogama, na opijatima i da jednostavno tu elitno nema ništa. Ne, apsolutno nema ništa elitno. To što je ona zaradila mnogo više novca nego neka što radi na magistrali, to je samo eto... Tu... Mi se ljudi ložimo na taj naziv elitna prostitucija. Nema to ništa elitno. Znate ko je elitni? Elitni su klijenti. Da. Dakle, elitni klijent koji dođe i kaže... A pitanje je i oni da li su elitni. Pa, mislim, elita i to je jasno definisana kategorija. Ali među elitom ima takvih uvrnutih mozgova koji su spremni... Da, dobro, mi znamo da sva što smo imali priliku čujemo da mnogi svetski političari, biznismeni, pevači, glumci, najpoznatiji, pa da kažem imaju neke najbolesnije ideje i da kažem iznajmljuju te devojke i momke. Mislim, tu ima sada i da kažemo raznih tu varijanti sa devojkama i sa momcima. Ja moram da kažem, ja sam imao ispovest devojke koja radi... taj prljavi čin i to baš radi kod nas u Srbiji, ali ne rade nad njom to. Nego ona radi njima. Da, znači ja sam stupio u kontakt sa pevačicom Elektrom Elit, koja je najpoznatija deklarisana naša prostitutka, koja se ne bavi time ovde nego u inostranstvu i ona je meni otkrila bukvalno sve te prljavštine, preko nje sam i stupio u kontakt sa tom devojkom, gde ona meni rekla da ona to ovde u Srbiji radi, znači u Srbiji radi za 500 eura. Samo 500 eura. Dakle, nju pozovu klijenti, to su, objasnili mi, to su uglavnom sportisti, političari, dosta je bilo tu ljudi sa estrade. I onda, doduše, ona je htjela dosta anonimna prosto zbog same Srbije. I da ona kaže, oni mene pozovu, ja odem. Pa, postala anonimna, ona se i deklarisala sama i rekla čime se bavi. To je Elektra Elit, ne bavi se ona time. Ja kažem, mi upravo sad na portalu... Dobro, ima drugačiju priču, ona je bila i muškarac, pa je posle toga, da. Jeste, ja upravo imamo sad na portalu republika.rs ispovest njenog prijatelja, Luki Krivokapića, koji nam je otkrio sve najbolesnije stvari, šta ona dobija od klijenata, kakve ponude, koliko je plaćaju, koliko je nude. Dakle, to je bukvalno jedan lanac, jedna mreža prostitucije. Najpoznatija naša elitna prostitutka jeste Elektra Elit. Ali ono što je ona meni rekla, kaže, ispod da sam ja ovde jedina prostitutka, da ne kažem sad šta ona meni rekla, a sve ostale su svetice sa naše estrade. I onda mi ona objasnila da na našoj estradi ima dosta pevačica, starleti, manekinki modela koji baš... Ste vi došli do nekih imena? Da. Mislim, znate kako, mi u novinarstvu svi mi to znamo. Svi mi znamo i ko ide i kako ide i imena. I ko kako živi, i ko iz kakve porodice, i ko ima, da kažemo, i vrstu obrazovanja, i sve se to zna. Upravo to. I statuse, mislim, vraćama, da ne mora da znači, ima puno, verovatno, i udatih i oženje. Problem u Srbiji je što većina ljudi za neku devojku koja je lepa, koja je, na primer, srećnica što je našla, na primer, nekog bogatog muškarca, odmah lepe etiketu da je prostitutka. Sponzoruša starlete. U principu, prostitutka najviše. Najviše prostitutka. Čim vidimo neku devojku na Instagramu da se dobro oblači, da lepo izgleda, da putuje, odmah je prostitutka. To apsolutno ne mora da znači. Toliko žena iz Srbije koje se uopšte ne možemo ih videti na Instagramu ili koje su poznate, ali su smerne i nekako su drugačije, se bave time. To apsolutno ne treba da bude etiketa i ne treba da smatramo da sve devojke koje su eto lepe i koje su možda uspešne u nekoj branši koja možda nije baš lekar, ali je na primer starleta, ne mora da znači da je prostitutka, ali većina je. Izvijem se, nisam čuo, ne lekar, nego... Starleta. A starlet? Da. A svi smo mi svesni da prostitucija postoji... 21. veka izgleda jeste. Svi smo mi svesni da je prostitucija postoji u svim branšama. Nije to samo estrada, starlete. To je sad malo postalo zato što se ljudi vole to da čitaju o estradi, o starletama. Eto, njima oni misle da su oni nedostižni, taj neki svet. Prostitucije imaju u lekarstvu, prostitucije imaju i kod bankara. To je toliko rasprostranjeno da mi apsolutno mi u prevozu, kada se vozimo GSP-om, mi sigurno u prevozu imamo jednu prostitutku koja nije deklarisana, jer kod nas to nije legalizovano. Dobro, ali ajde da kažemo ovako. Vi mislite da je to ipak masovna pojava? Apsolutno. A koja je razlika između prostitutke i sponzoruše sada? Da li je prostitutka svaka žena koja, recimo, dobije poklon, dobije novac i kako to karakteriše? Ja smatram da smo mi svi prostitutke.
Pa nemojte baš svi. Ali znate kako, svi smo mi prostitutke na neki svoj način. Mi moramo da radimo nešto da bi dobili pare. Isto tako i one moraju da rade nešto da bi dobili pare. Znate šta, postoji velika razlika šta radite za to. O tome se radi. A prema tome ne možemo da baš deklarišemo se svi kao prostitutke ako pošteno radimo. Ali da je legalizovana, onda bi bilo sve drugačije. Onda bi one plaćali isto kao... Onda ne bismo svi bili prostitutke po vama. O tome se radi. Pa ne radi se o tome, nego neko ako pošteno radi mjesec dana i za to dobije platu... I one, evo što kažem... Ne možete da njega pokvalifikujete kao prostitut. Ali, što bi rekla i Milica, taj novac koji oni zarade, to je jedan krvav novac. Jeste. To je apsolutno krvav novac. Nema nikakve veze sa ljudima koji pošteno zarađuju svoju platu. A i naš novac je krvav. I mi koji pošteno zaradimo svoje pare... U kojem smislu krvav? I mi smo novinari koji moramo da idemo po terenima. Kiša, sunce, zemlje, otresi, ludilo. Ne, novinarska kora hleba je definitivno isto da... Ali je teško zaraditi. Šta su onda novinari koji odu na ratište i koji izveštavaju sa ratište? Sad smo otišli u 10. priču. Šta su onda i oficiri? Pa o tome se radi. Ali svi mi zarađujemo novac. Tako i one zarađuju svoj novac. Krvavo. Pa nije na isti način. Sad je pitanje morala. Da li je to moralno ili ne? To je druga stvar. Pa zbog toga mi osuđujemo prostituciju. Osuđujemo ili ne? Nemamo tu šta da osuđujemo. Nama prostitutke ne čine zlo. Ona meni ne čini zlo ako se ona prostituiše. Šta imam s tim, da li je ona prostitutka ili ne? Ja imam dosta poznanica, prijateljica koje znam da se bave prostitucijom. Dobro. A da li misliš, Ognjene, da je to dobar primjer, recimo, za mlade devojke? Evo, recimo, ja imam dva sina, primjer i za male dečake. Kako možemo da, ok, mi ne osuđujemo u smislu, neka se one, recimo, kao u Nemačkoj, legalizuju, ali opet, kada gledamo društvene mreže i kada gledamo prostitutke, ipak to nije dobra slika za budućnost. Dece. Naravno da nije. Ipak treba mi deci da govorimo da je to lakši način, ali opet sa druge strane težak za psihu i da li će oni i kako će oni posle toga izrasti u zdrave ljude, da osnuju porodice i to, sa svim tim traumama. Prostitutke su devojke koje dole, momci, dolaze iz disfunkcionalnih porodica. Dakle, srž obična. Ali ima i oni koji... Ima i oni koji prosto odluče po odu. Ali uglavnom, devojke i momci odlaze putem prostitucije zbog toga što žive u nakaradnim porodicama, u sredinama gde nemaština je zastupljena u onom broju, otac tuče majku, haos, ludilo. I onda oni krenu tim putem. Sa druge strane, prostitutke koje... Zato ja kažem, ja sam više za legalizaciju prostitucije, jer onda bi mi svi znali... Otvoreno bi bilo, ona je prostitutka, time se bavi, tamo se bavi u javne kući. A to ne znači, ako se legalizuje prostitucija, da će se nelegalna iskoreniti. Naravno da neće. Uvijek je bilo, prostitucije je bilo od pamti veka. Pa evo, ja živim u kraju na Zvezdari, recimo, i svako večer viđam jednu devojku, mislim, uličnu prostitutku, mnogo mi je žao. Mislim, zaista mi je žao, zato što ona i onako izgleda i pijano i drogirano, ali kako da kažem, ne mogu ja na to da utiče. Ili ne legalizacije. Legalizacija ne isključuje ovaj nelegalni vid prostitucije. Nikak, ne to ne. Imate ove koje se bave, koje ste i vi naveli, da su iz, ne znam, intelektualnih krugova, da su i lekarke i novinarke. Ili to je elita prostitucija. Pa jel mislite da će one da se legalizuju i da kažu da, ja sam to, ili će to i dalje funkcionisati na isti način? Kad bi se legalizovala prostitucija, ove za koje za sad znamo, se nikad ne bi deklarisali, ali onda bi bilo, mi smo bili za sve u pravu. Onda bi se legalizovale one, recimo, koje ordiniraju tamo kod Kvalu Mosta ili upravo to. Ekonomskog fakulteta. Jer onda bi im se pružila zaštita, medicinska pomoć, imali bi zdravstveno, verovatno, sve uključeno u to, ne bi morale da se ucaraju po ulicama, baš tu po Zvezdari, po Banjici, na bilo kom kraju, ne samo Beograda, nego širom Srbije, nego bi prosto znali gde je, kome da se obrate. E, baš iz tog razloga one dolaze na ideju da odem u Dubaji, tamo ću da zaradim od jednog šejka, zaradit ću ovde kad bi morala se prostituišem za mjesec dana. Za 500 evra, ono što si rekao. Ona zaradi tamo 10.000 evra. Za jedno večer. 30.000, nebitno.
Dobro, to su te žurke na tim jahtama na kojima su one, to nije nikad jedna devojka, nego ih ima više. Grupe, da. Ali pogrešio si, nisu to šeji, to su bogatjene. A kako se one sada otvoreno, regrutuju se preko društvenih mreža, sada ti si radila tu priču, kako recimo one komuniciraju između sebe, da li one jednu i drugu kažu da mi idemo tamo na tu jahtu sa tim muškarcima i radit ćemo to, to i to, ali one znaju što njih tamo čeka? Dobro, ne znaju, ali verujem da postoje i neke koje ne znaju. Stvar je u tome da veliki problem predstavlja to što mnoge dolaze preko makroa, koji obično neće ostaviti na njoj reći, e, srce, tako i tako situacija, to ćeš da radiš, jel možeš, jel želiš, nego ćeš to morati da uradiš tad i tad i tad, toliko puta. E, to je već prisiljeno i nasilno. I zato je bitno govoriti o prostituciji, ne samo kao, e, to je okej, stvar, nek se legalizuje, bit će super. Ne, stvar je u tome da mnoge devojke ne znaju u šta ulaze kada ulaze u prostituciju. Problem je u tome da to vuče velike psihičke probleme, jer se one na kraju krajeva osjećaju kao objekat, ne kao voljeno biće koje je ispunjeno emocijom, koje nekome znači nešto, već samo kao jedan objekat koji služi za neko zadovoljstvo koje traje ne znam nija koliko. Uglavnom, one vuku velike traume. Da li sad postoji mali broj žena koje jednostavno mogu da kažu, ma ja ovo mogu da izdržim, mene ovo ne dotiče, i to je jako mali broj. Ovaj drugi broj žena, koji je mnogo veći, one su, one vuku neke traume koje kasnije leče na neki totalno pogrešan način, to je, na primjer, droga ili alkohol i ulaze još dublje neke poroke. I onda ih koriste dokle god su lepe i zgodne, a kada ih porok povuče, oni ih bukvalno bacaju, zato što nikome takve nisu potrebne. Prvo, prostitucija je jedan vrlo rizičan sport, jer uglavnom devojke kad budu isušene, što kaže Milica, onda završe u belom roblju, onda im se povade svi mogući ikad organi, prodaju se dalje i bukvalno to je ono kao brat s lutkica. Kupiš, dete otkine lutku i ćao, ja sam završio sa tim. Tako na njih gledaju ti, da kažemo, bogataši. Apsolutno. Redko kad se desi, recimo, da se bogataš oženi prostitutkom. Mada ja znam jedan primjer sa društvenih mreža jedne devojke iz unutrašnjosti koja se udala, mislim da je u pitanju da li je sad neka tamo istočna zemlja, kod Rusije tu negde okolo. E sada, to je jako simpatično jer se one uglavnom odu i kažu roditeljima, mi se bavimo promocijama, promoterke smo u tim, hostese, jeste, u lokalima. Da li se neretko događa da se one udaju posle za te bogataše? Pa mislim da one žude za tim. To je san. Da. To je bukvalno san svake starlete i svake prostitutke. Ne mogu kažem starlete, to mi još i muka. Starlete zapravo uopšte nisu takve kakve se predstavljaju. Kakve su? Starlete je američki naziv, to je u Americi. Upravo to. Kod nas je to vrlo... Kod nas se koristi to da bi mi uvredili neku devojku, kada kažemo starleta. Ali evo imamo primjer naših starleta poput Tamara Đurić, koja je od uvek bila... dete iz imućne porodice, roditelji radili, uvek bili bogataši, dobila sad se, udala, venčala se, dobila dete, ima svoju porodicu. I onda dođe tamo neka, sad ne pominjemo, dođe sad i nju uvredi, ti si starleta, želeći da etiketira kao prostitutku. Dobro, Tamara Đurić se uvek ponašala u okvirima, ok, samo što je bila član realitija i možda i bila na taj način starletala, ona je majka, majka, pevačica, multimedijalna ličnost, bila je voditeljka. I sad dođem sad tamo neka... Ona nije prostitutka. O tome se radi. A uvek su se stavljali u taj neki košta sa takvim devojkama. Zbog čega? Zato što izgleda... Možda zbog atraktivnog izgleda. A to je najveći problem ovdje u Srbiji. Devojke se, ako malo dopuni usne, ako uradi silikone, e, ona je prostitutka. Zbog čega? Šta ona nema kao roditelje koji će da plate ili ne može zaradi pare da plati silikone? Misliš da se na osnovu izgleda dosta sudi o ličnostima? Kod nas u Srbiji da. Evo da kažemo za kraj, koju poruku bi preneli omladini sada? Sad nas sigurno gledaju i vikendje, gledaju nas i roditelji, i bake, i deke, i tinejdžerke, pa onda one okrenu Instagram i kažu pa kako i kada ću ja da izgledam ovako kao ova devojka, da imam sve ovo i to, na koji način? Ljudi žive u zabludi, dakle roditelji trebaju da rade sa svojom decom. Nije sve u životu raditi silikone, nije sve u životu napumpati se i izgledati bombastično, da budeš silikonska lepotica. Dakle, tu roditelji imaju najveću ulogu kod dece i roditelji su ti koji treba da usmere svoju decu šta je pravilno, šta nije, šta treba, šta ne treba. Društvo, također isto je vrlo bitan faktor. Da vode računa roditelji s kim se dete druži, naravno. Apsolutno.
Jer, evo, zamisli sad, ti imaš svoje dete i sad ti svoje dete ne kontrolišeš telefon, s kime se družuje. I dete ti sutra dođe i kaže, mama, ja sam postao kriminalca, ubio sam čoveka. Dete si normalno. Ili, ne daj Bože, kao što smo imali priliku da čujemo roditelji, samo im javi policija, uhapšeno vam je dete. Stvar je u tome da život apsolutno nije samo Instagram i nije samo lepa slika i lepo odelo i automobil i te stvari. Mnogo je bitnije da devojke ulažu u svoje obrazovanje, da putuju. Sport. Tako je, sport. Neke van nastavne aktivnosti koje će samo pomoći da u životu bude uspešnija, lepša, zdravija. Jer, naravno, mentalno zdravlje je jako bitno. I jako je bitno da sve mlade devojke koje imaju problem da se obrate stručnim licima, da se obrate prijateljima i roditeljima, a ne da srljaju još dublje i dublje, jer iako je, na primjer, upala u neki krug koji možda joj ne prija, bolje da izađe dok je vreme. Tako je, da se izađe dok je vreme. Hvala vam puno što ste bili gosti jutarnjeg programa.